Raspričavanje. Raspričavanje u novom terminu, četvrtkom, u 5 popodne. Ovako, ova emisija pre svega posvećena mladim ljudima i ono što smo imali prilike da sa čime da se suočimo, barem u poslednjih mesec i po dana, možda i dva, jesu razne parade ponosa, odgovor na to. Zatim tuče navijača ovih ili onih grupa, tukli smo strance u našoj zemlji, strane državljanine. Ja mislim da čak i ono vreme Slobodana Miloševića nismo se tako podali prema strancima, već smo i dočekivali jadnićima, prasićima na ražnju, koliko se ja sećam, iako sam bio mali tada, ali sada je neka druga priča. Čemu sve to vodi i kakva je to mlada generacija koja je puna tolike nije to ni mržnja, već negativne energije i... Pa pazite, dobro ste sad rekli. To je oslobađanje negativne energije. Hajde samo postavimo jednu kratku genezu šta smo prošli, ukratko od 90. godine na vamo. Znači, neko ko se rodio 90. ili 89. godine, hajde, nek se rodio 90. godine, on sad ima 19 godina. Da. Od prilike, regrutovanje tih navijačkih grupa je iz te starostne strukture, 19, 20 i tako dalje. Šta je on mogu da pamti? Od 90. godine na vamo. Šta se sve događalo u ovoj zemlji? Da li se neko zapitao, znači ja sam a priori protivnik da napadamo bilo koga, da ne pričamo o strancima, da na utakmicama naša deca, to su naša deca, ne idu na utakmicu da bi navijali, nego da bi se tukli između sebe, između navijačkih grupa, sa policijom i tako dalje. To je užas. Ali da vam kažem, to ne možete baš da rešite ovakvim rezovima. U redu, podržavam taj rez, ali moramo mnogo više da radimo u društvu. Ta deca su prošla na to bombe. Ne znam jako kako doživljava stranca u Srbiji. Drugo, šta je alternativa tim mladim ljudima iz Leskovca, iz Beograda, Novog Beograda, da ode da radi u fabriku, pa da nema posla. Da ode da radi u fabriku ili u firmu da dobije na mesečnom nivou 200-300 evra. A on je učen od 90. godine da u ovoj zemlji postoje sistemi lakog bogaćenja. Bez ikakvog sistema vrednosti. Ne moraš ništa vratiti, budeš u član stranke, budeš malo ovo, budeš malo ono, opa, ništa ne moraš da uradiš. Op, odskočio si, malo tašnice, mašnice, nalicaške, malo ovog jezika, onog jezika, super, malo neka politička funkcija, ode gore. Šta ostavljaš iza sebe? Niko te nikad nije pitao. Na tome, još jedna stvar, kada smo se bavili problemima vezanim za periode pre 5. oktobra 2000. godine, mnoge navijačke grupe su bile u političkim funkcijama, mnoge navijačke grupe su učestvovali u 5. oktobru. Mnoge navijačke grupe su tada odgovarale mnogim ljudima koji su sada na vlasti. Sećate se skandiranja, a sad ih se odriču, mogu da vam ovo, mogu da nam ono. A drugo, veliki klubovi u Srbiji, poput Partizana i Zvezda, to su tvorevine posle 45. godine, znači to su tvorevine komunističkog sistema. Kao tako, i one su ostale kao tako, bez obzira što to su dva sjajna brenda i ne treba ih ugasiti. Ali pri tome treba voditi računa da je upravama tih klubova, od kad su se osnovali, pa do današnjih dana, uvek bilo jedan, dva ili više, što političkih, što privrednih, što ovakvih, da ne kažem, funkcionera ili moćnika. I da je u velikoj meri stimulisan posao navijača. Ja sam imao prilike da vidim navijače sa vizit kakve, profesionalni navijač. Znači, šira društvena zajednica mora da radi na otklanjanju ovih stvari. Plašim se da ako uđete u oblast sečenja striktne zabrane, ko zna Srba, samo zabranite nešto. Namerno će da radi. I ne bi volio da se to dogodi, da to izraste u nekakve grupe nasilnika koje prelaze crtu i odlaze maltene u oblasti gerile. Ja to ne bi voleo i zato kažem, u redu ove mere, ali paralelno s tim merama dajte da mladim ljudima damo alternativu, dajte na njima da radimo, dajte u obrazovanju na njima da radimo što se tiče parada ponosa i ostalih stvari. Mislim da je stvari isforsirano. Ja nemam, verujte mi, ništa protiv ko će kakvo seksualno opredeljenje da ima. Nemam ništa protiv, iako on smatra da je to lepo da tamo ide i pravi parade na ovom ili onom mestu, ali valjda postoje ljudi koji se bave analizom
svesti građana ove zemlje. I pri tome valjda razmišljaju i vode računa da to postepeno mora da se diže. Ja mogu da prođem pored toga i da pogledam i da kažem i da imam neki komentar. Ili da nemam nikakav. Pogledam prosto. Ali da li su svi došli do tog nivoa? Ne možemo da ih optužujemo zbog toga što nisu došli do tog nivoa, već treba da se i mi osjećamo odgovornim, jer mi smo uspeli da im objasnimo da dođe do tog nivoa. Evo se da pričamo o suštinskim razlikama, možda se to ona neće dopasti, ali između Beograda i unutrašnjosti Srbije, gradova u unutrašnjosti Srbije, vi ste bili gradonačelnik Beograda od 93. do 97. Znači, mi se... I ovaj, suštinska razlika postoji, merni razvoj postoji. Šta to treba učiniti ovi gradovi u Srbiji, dakle samo to utječe za sebe, da bi se barem malo približilo Beogradu? Kažem, moj posao je bio posao predsednika vlade Beograda i gradonačelnika Beograda i naravno na svakom poslu koji radim ja vučem za taj posao. Kao što sam vukao i dok sam bio... Što znači da naš gradonačelnik treba da vuče za sebe? Naravno, u skladu sa svojim mogućnostima, znanjem i tako dalje. Ja mislim da se događa, povećava razlika između Beograda i drugih gradova u Srbiji, što nije dobro. Drugo, povećava se ogromna, i pravi se ogromna razlika između gradova u Srbiji i sela u okviru tih gradova. Nama sela ostaju prazna. I nemojte da se onda čudimo tamo 2015. i 2020. kada ostavimo prazne prostore, kada neko drugi nagrne to sve prostore, a pravila izgleda 21. veka su od koga su ovce, od njega je pašnjak, kako reče naš patrijar. Tako da, ono mi malo pre što smo rekli, podizanju infrastrukture, povezivanju gradova, sa Beogradom kao glavni grad, jednim ravnomernijim razvojem, upošljavanjem privrede, moramo da podignemo i ostale gradove u Srbiji. I još nešto što je važno, mi na selu moramo da napravimo infrastrukturu na nivou prigradskog naselja, a to znači dobar put, dobra struja, dobra voda, dobra kanalizacija, dobar telefon. I onda da razmišljamo o daljim agrotehničkim merama, kako u smislu i obrazovanja mladih ljudi koji bi mogli da vide nešto kroz svoju privredu, kao perspektivu svog života, a i da razmišljamo i nekim dodatnim merima da merama da mlad čovjek ima perspektivu da ostane na tom poslu. Ovako izumiremo, a izgleda nismo ni svesni. Evo ako, za sam kraj raspričavanja, imate dvoje dece, tako? Imam ćerku, 25 godina, i sina, 20. Odlično. Može jedan savjet za sve mlade ljude koji slušaju emisiju, naravno i gledaju putem interneta, neki savjet koji ste dali svoje deci da date njima, jer je životni, onako? Ja sam moje deci dao savjet da gledaju, da se maksimalno obrazuju, da maksimalno nauče da rade, jer ništa bez rada neće dobiti, da budu pošteni ljudi, da vole svoju zemlju i da vole svoj narod. I da probaju koliko god mogu da pomognu, ne samo sebi i svojim porodicama lično, nego i šire. To znanje i ta neka svoja zvanja i neke svoje veštine da stave u funkciju ne samo svojih porodica i sebe lično, nego i u funkciju svoje zemlje i svog naroda. To je moj savjet za njih. I naravno da budu časni i pošteni ljudi i da vode pri tome računa da nose jedno prezime koje nisu mogli da biraju, a zbog koga imaju i lepe, a i ružne događaje u Srbiji. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vam.